Svi znamo da je septembar mjesec sklon bolu, zato vam stiže Supreme Nexus pribor za školu! Samo u Supreme Nexus shopu! Pozdrav YouTube, ja vaš dobri drug, stari prijatelj, legenda Super Nexus, inače majica koju možete pružiti dole u sajtu. Ovaj video gdje ja vas nagovaram da potrošite pare, šalim se, nije, mislim, boli me ugo. Ali, posljednje vrijeme, igra koju najviše igram je WoW Classic igra, koju sam prvi put igrao 2000... Spominje se nešto 2006, ne mogu da nađem tačan naziv, jako je glupavo. Uglavnom, ja sam prvi put video igru tad, međutim nisam je odmah igrao, jer naravno imao sam neki džubre internet. To je tad bilo pravo bogatstvo da se plati, druže, $10 u ono vrijeme, ti si klinac, ono, po kraju osnovne srednja škola. Kraj osnovne, da, kakva srednja, brate. Kraj osnovne, majko mila, nije čak ni kraj. Nisam imao pojma o tome. Uzem ti ja internet, neki, bam, wireless, ovo, ono. Posle oni upeču, ne znam, 1.12 ili nešto, možda godinu dana kasnije, ko zna koliko, predstave, to jest predstave tu wireless mrežu i kao napravili su svoj lični WoW server koji igraju svi ljudi iz okolnih sela. Ja rekao, sad ću ja to da uzem ja taj wireless, kad skidaš tu sa mreže, sve ti je besplatno, kad ideš na internet, plaćaš po megabajtu. 1 megabajt, 1 dinar. I ja skinem to, instaliram, pokrenem igru, ono kreneš da se pečuje. Pa nek se pečuje, ja ga ostavim. Ono se ispečuje gigabajt i 200 megabajta. Ja odem, proverim koliko sam potrošio, ono račun 1200 dinara. Ju, druže, majka tela da me ubije. Znači, prvo veče kako sam dobio internet, ja potrošio 1200 dinara da bi skinuo mrtvi WoW. Briši sve, ja obrišem sve to, nisam više ništa ni palio. Jebo majku i WoWu, joj, ono, neko ne, do ti bo šta uradi. I jedno veče, druže, sanjam kako igram WoW. Majke mi, znači, obezaznija, sanjam kako igram WoW, u životu ga nisam igrao, u životu ga nisam video. I probudim se ja to jutro, rekao, evo te, ja sam glup, ne mogu ni jednu igricu da namestim, sad ću da ga namestim, neću ni dinar interneta potrošiti. Ja skinem ponovo igru sa te mreže, iskontam da je tu u folderu pečevi, instaliram sve te pečeve, promenim neki Q-Realm list, nešto kako da se konektuje, pokrenem igru, igra radi. Uđem i prvi heroj koga napravim bio je Tauren Warrior. I krenem da igram, malo pomeram se, udaram ovo ono i kažem, bože koja ova igra sranje, ovo je baš govno. Koje ođubre je, ništa bi se nije svidjelo, užas, užas, ružan lik, ni na šta ne liči, sporo, tromo, nemaš ništa da radiš, dva spela, ideš, pomeraš se, pa spel ti klikneš, pa onda on uradi, nije akcija, ni ništa, živi, užas. Ostavim ja to, obrišem ja to, druže moj, obrišem. Što sam skidao, sranje, krete, naš sam bacio 200 dinara, to mi je bio tipa 3 mjeseca internet, sam toliko plaćao. Ništa, prođe od toga još malo, druže, ja opet sanjam kako igram WoW, brate. Znači, možda poslije nedelju dana, ja sanjam kako igram WoW. Šta se desilo, kako, šta, gde? Ja opet, druže, treći put skinem WoW, brate, treći put, pam, skinem. Ako neću one taurene, ovo užas, ono, ja tad mislio Alijansa dobra, cool. Ako idem u Alijansu, brate, šta je, on neki Night Elfov, izgledaju mi lepo, ja uđem, bam, ono lik se stvori u nekom drvetu. Pa ideš neka šuma, pa neki pauk, pa ono, ja krenem tu malo, ovo, bum, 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 bam, nije heroj drugi, ovo, ono, 60. level, krenemo da se bijemo, krljamo se, ljudi se tukli uživo zbog WoWa, što si me ubio, ukro si mi biljku, ukro si mi rudu, uzao si mi item u instanciji, krenemo da se nalaze, ovaj dolazi iz svog sela da bije ovog, ovaj, to je ludica bila kidanje, znači to je ubedljivo najjače igračko iskustvo koje možete imati. I sada napokon, poslije 20 godina ili 15 godina, najbolje kao 15, nije 20, poslije 15 godina svi vi koji sad imate 12, 13, 14, 15, 18 godina, imate priliku da ponovo proživite tu iskustvo Classic WoWa, koji je bilo najteži WoW od svih, najkomplikovaniji, najviše mora da se igra, da se grinduje, da se ubija, da se kida, da se... I moraš jebeno da preradiš pola mape da bi uzeo jedan gold, znači to je ono jedinica para u igri. Znači zlo, zlo teško, zlo zajebano. I verujte, prebrutalno je. Znači, ja igram ovaj WoW, igram možda svaki dan, ok, imam vremena, nemam svaki dan, igram svaki drugi, treći dan. Igram već 2-3 nedelje od kada je izašao. Jebeno sam 20 neki level, znači ono presporo ide, pre... Ali to levelovanje je tako jebeno zanimljivo, tako cool. Uvijek igrajte s nekim, znači nađite nekog da zbujete u žurci, u partiji, onda idete zajedno, ubijajte, pa ovaj quest, pa trči tamo, pa trči vamo. Pola sata trčiš od jednog drugog mesta, ali ti jebeno prezanimljivo, znači molim vas, dajte ovu šansu. I sad će ljudi reći, ja kako dam ovu šansu, imam krš kompjuter, radi naš krš kompjuter, ima igra stara 15 godina, samo malo ulepšana, radi, verujte, radi. A kako ja to treba platim $15, šta je $15, to je 1.500 dinara, druže, daš mjesec dana se igraš. Verujte, igrićete svaki dan, mjesec dana, nećete zažaliti. Plus možete igrati ne znam kog levela besplatno, znači bukvalno
Da li morate da kupujete WoW? E sad to je pitanje. Mislim da možete da kupite neki klasik, nešto ono, Battle Chest za 1000 dinara. Dobijete, ne znam, WoW, neke ekspanzije i besplatno vreme mesec dana, tako nešto. I to mi je najbolje od toga da počnete posle 15 dolara mesečno. Znači, verujte, 2 meseca vam je više nego dovoljno doći do 60. levela i da isprobate sve što WoW ima da pruži. Posle toga, ko se bude zanimalo, da, ako ne, a sad ćete reći, ali to je 15 dolara. Druže, skinu Fortniteu košta 15 dolara, skinu LoLu košta 15 dolara, siguran sam da imate te skinove buđave, a šta vam ski donese? Ništa, ovde mesec dana možda igraš igru koja ti sve otključava, sve ti je otključano, sve dobiješ. Plus još pola stvari nisu ni ubacili, ono kako vreme bude prolazilo, za ne znam, 2-3 nedelje stiže i M-patch, pa novija instanca, po... Verujte, verujte, ubedljivo, ja ne želim da osvojim, ja nemam ništa od toga, nisu oni mene platili daleko od toga, ali verujte, ovo je takvo jedno igračko iskustvo, ovo je bukvalno prekretnica u gamingu, prva online multiplayer igra, tolike razmere, da ti možda igraš sa 40 ljudi, sa 50, 60 u isto vreme, da isti cilj imate, da idete da ubijete jednog bossa, vas 50. Znači to je ljudi tako zanimljivo, tako cool. Radite male instance, iće vas 5, pa jedan zajebe, pa svi galame na njemu, pa jebete majku, pa probate opet, pa drugi put uspete, pa se radujete, pa dobijete neko sranje item, pa ponovo jebete majku, pa dobijete brutalan item, pa jelete quest, pa vas ubije, pa verujte. Znači ne znam da li imate 10, 12, 15, 18 godina, WoW Classic i ubedljivo najjače igračko iskustvo koje sam ja ikad doživeo. Znači, ubedljivo. Igrao sam sve i posle Burning Crusade. Burning Crusade je odličan. Lich King vrlo dobar. Kataklizma, sasvim solidna. Posle WoW malo bude sranje, da nemojte. Ali, ovu klasika, znači, ako imate uslove, ako hoće roditelji da vam to uzmu, da vam plate, da vam puste, znači, popustit ćete u školi 100%, to se igra dan, noć, znači rasporedite vreme, tipa igram 2 sata dnevno ili 3 sata dnevno i to je to, ne više. Naravno kad ste mladi možete da igrate i 6 sati, boli vas sutra, nemate tolike obaveze, ja nažalost ne mogu, ali verujte, nećete nikad doživjeti bolje igračko iskustvo i WoW je... Ja ne znam da li to možete oživjeti ikad tim očima kojima to ja mogu doživjeti onda kad sam to igrao, tad nije bilo 500 igara kao sad, pa nisi imao da biraš, nego izašao je WoW i druže, svi, ljudi su stajali u redu po 3 dana da kupe WoW, u redu su stajali 3 dana. Znači, nije da vas nagovaram, ne želim, mislim, baš me briga šta ćete vi da igrate kući, ako je zanimljiv Fortnite igrate ga ceo dan, ako je zanimljiv LoL nemojte u životu igrati drugu igru, samo cepajte to. Ali, ovo je savjet prijateljski, da mu možda date šansu, da probate, da uzmete jednog lika, da ne odustanete posle 5 minuta, već da nalevelujete heroja na, eto, nek bude 30. level. Znači, dajte sebi toliko šanse da date WoW-u da dođete do 30. levela. Znači, iskreno, teoretski, ne bi vam trebalo više od par dana. Znači ako igrate ono vrlo često, ja nažalost nisam igrao puno pa mi je trebalo, ali ne, nek ne bude 30, ne bude 25 realno. 25 level, znači da ono, uradite, očistite jednu celu zonu, dođete u drugu, očistite pola i uradite dva dungeona, znači uradite dva. Ako ste horde, uradite onaj u Ogrimmaru i uradite, ne znam, Willing Caverns, eto, uradite dva dungeona i to je to i posle toga probajte nešto drugo, ako ste Alijansa, ima onaj Dead Mines, to uradite i pre toga još jedan, ja mislim manji da ima neki, ne sjećam se kako se zove, Alijansa Smrdipa. Znači, eto, dajte sebi toliko vremena, toliko šanse. Ne želim da vas ubeđujem da vam dajem neke argumente da sad kao zbog ovog bi trebalo, zbog onog. Znači, to ne može da se opiše, to mora da se doživi. Znači, to je takva jedna igra, to je boleština. I ono, verujte, pamtit ćete to možda za uvek i uvek ćete se rado sećati. Probajte, odigrajte, dođite do 60. levela. I onda mi napišite u komentare ovog videa da li ste, zašto ste ovo. Ja znam da neće pogledati 100 miliona ljudi, pogledat će možda 10.000 u maksimum. Ali, ja sam krenuo da streamujem i streamovao sam redovno do 20. levela i onda sam od 20. do 30. malo pauzirao, to jest nisam još 30. Ali ću nastaviti sad, mislim da ću da radim samo na Twitchu streamove. Ne znam, mislim da ću raditi na YouTube. Koga jebe? Znači, izvinite što psujem, ja ne psujem, ja sam family friendly, ali koga šiša? Znači, radit ću WoW stream i dalje, jako mi je zanimljivo da igram, jako mi je full. Verujte mi, nijedna druga igra koja izlazi sad ne može uopšte da se poredi sa tim iskustvom koje mi WoW daje i prezanimljivo mi je i eto, neću više da vas davim. Ne znam što sam vam ovo ispričao i što uopšte ovaj video nema poentu, neko ja vas teram da igrate igru, druže igrate što hoćete, ali ako ste pravi gamer, ako želite da iskusite nešto novo što ranije niste mogli da vidite zašto, šta je zaludilo ceo svet pre 15 godina, odigrajte WoW Classic. Znači imate sve na internetu, sve ćete naći bez brige, ali odigrajte WoW Classic. Odigrajte. Dajte mu šansu. Ako ste pravi, ako mislite da ste gamer, morate odigrati WoW Classic. Ako mislite da niste, vi ste samo LOL, Fortnite, poštujem. Svaka čast. Gamer je i onaj ko se igra na telefonu. To je to. Probajte WoW Classic. Ćao. Svi znamo da je septembar mjesec sklon bolu, zato vam stiže Supreme Nexus Prime!
dobar za školu! Samo u Supreme Nexus Shopu!